Bravo, Rado, dobro večer, dobro mi došla. A, ne, ne, evo, Rado, imaš, ti nemaš ovu bubicu, ti imaš ovaj mikrofončić. Pa, Gorane, ja čim sam stigla kod tebe, ja sam odmah nešto pokvarila. Šta si pokvarila? Pa, bubicu sam pokvarila. Pa, dobro, nema veze. Više ne radi bubica. Glavno da si ti nama došla, to tako je, jel da, molim vas. Pa, lako ćemo za bubice. Nego, znaš šta je stvar, radi kad si već ovdje... Znate šta je, ovaj, Rada se zamislila, pa... profurala, pa ode za šid, pa dok ja se vratila nazad, da, jel da? Ja sam do šida, dobro, i verovalo ti ili ne. Pazi, ja sam stigla na granicu, e sad koju, nema nije veze. Nije uopšte važno, jel da? Kad su te vidjeli, jesu tražili pasoš ili se odmah okrenula na to? Tražili su tebe. Sjećate, u redu je. Izvoli na tvoju poziciju, Rado. Evo, samo da vratimo. E, dobro. Dobro mi došli. Lepo ćemo se večera zružiti. Kažem, ovaj Goranče, vidi kako sam ti upriličio dve ovaj cice zgodne. Ja mislim, ja bih imao tremu, ne znam kako... Ovaj, evo ja imam tremu. Jel imaš tremu? Da, ovaj, pogotovo što ti je prva ploča i što je prvi put ovako neko veće gostovanje, ali pored ovakvih ajkula, kakve su ove dve ovaj, ženske, bit će ovaj, da. Ali mislim da je dobro, dobar odabir. Publika se slaže, pretpostavljam, sa mnom, jel da? Bravo. E, dobro. Dve mlade, lepe, talentovane devojke koje mi... Kada dođu u koktel, volim, u principu, ovaj, da mi se pojavite, zato što neke svake sezone mi to, baš sam nešto ovaj, danas kući gledao svoje spiskove i vidim da svaku sezonu ste mi bile gošće, zato što imamo neku dobru, lepu saradnju i nekako uvijek napravimo lepo i gledane emisije i publika bude zadovoljna i što to ne bismo uradili kad god imamo nešto da kažemo, je li tako, devojke? Ja ili se razbolim ili zakasnim kad dolazi kod tebe, Rada promaši put. Da, dobro, nije bitno. Da, ali evo, Milica je došla... Ali dobro, uvijek stignemo žive i zdrave. Da, dobro. E da, evo sad se vraćam, ovaj, kad smo već počeli na tu temu, da Radu... Slušaj, ovo, ja sam zapisao, Rado, na Grdiše, kaže ovako... kaže Vidić, slušajte šta je Vidić rekao. Kaže da, Rado, izgledaš kao strip, kao Kusturičin film. I što tebe stalno kritikuju? Ti si, recimo, meni večeras divno obučena. Jer publika misli isto. Jel da? Ja mislim. On, jel da? Da. I Rado, što oni, znači negde ovaj, ali nije sad samo Vidić, nego mnogi oni tebe... Nije samo on mene unakaziše, vala. Da, ti baš zaista, znači ovaj, negde bolo vodiš računa. E, znaš kako, ja imam jedan univerzalan odgovor kad je to pitanje u da, pitanju, jel da, te? Da. Ja kažem da... ako se ne osjećaš dobro u svojoj koži, džaba ti bilo koja druga veštačka. Bravo, da tako bravo. Nazovemo. Ovo sve što, garderoba je veštačka naša koža, ali tako? Tačno, tako, negdje Rado. I ovaj, gledao sam isto neke tvoje odgovore, gdje ti kažeš, zaista, znači, dođe devojka na nastup, recimo, crnogorsko primarje, normalno da dođe nekoj kratkoj suknjici, neka majčica gore radi 3-4 sata, peva, jok, sad će se nešto znači, na trontoš, da kažemo, uslovno. I ti to lepo objasniš negdje, ali oni kritikuju. Da. Pa verovatno im je, što kaže Milica, mora i to neko da radi, to im je posao. Da, pa ne, od toga se živi, jel da? Posao im je da budu stilisti i da kritikuju druge. Da, dobro. Mnogi diplome bi trebali da proverimo te njihove, tako da, oj, o tome bi se dalo. To si ti rekao, o tome. Za sve pitanje, pošto sam čuo, ajde prvo ću Daru, ovu, Bože Daru, Radu. Rado, ti si... sa mojim Magla bendom u Palisadu za novu godinu, ako se ne varam, jel da? Da. I gore će biti sjajna žurka, ja stalno njih nešto hvalim, ali pazi, dolaziš i ti, to će biti kompletno ludilo. Pa hvali malo i mene. Pa evo da to sam saznao skoro. Da, to će biti stvarno kompletno ludilo i ja tako volim da kažem, iako će biti možda minus 10 napolju, unutra će biti plus 50 sa Magla bendom i sa mnom u glavnim ulogama. Jeste vi, da, pored Vlade i Tijene, tako pretpostavljam da nema više, ti si zvanično jedini gost, tako? Jeste, da. Dobro, pripremili ste se lepo da to gore odradite fino i da... Tako da ne. A reci mi sad ovo, čuo sam da ste preko tvog menadžmenta dobili poziv za Dubaj. Tamo još nisu naši pevači. Šta, da pevamo u Dubaju? Da, ne znaš za to? Može. Ne znam, ali može. Evo vidiš, ja imam ovaj poruku od pre 15 minuta mi je stigla, gde kažu da si dobila poziv za Dubaj i da tamo, da ćete skoro tamo napraviti neki posao gde će pevači, vidim isto što se raduje. Ne, samo sam htjela da kažem da sam ja skoro dobila poziv za Dubaj. Jel, čekaj da vidim. Radila sam, ne znam, u Crnoj Gori. Da nije ovo bila poruka za tebe, možda. Ne znam, neki... A to neka skrivena kamera, Goran. Ne, bre, kako je skrivena? Ja mislim da je skrivena. Beži tamo u Belo Roblje da... Čekaj, sad ću ja da vidim šta kaže. Samo malo ovdje da ne pogrešimo. Aha, zakazano do marta i samo da vidim ovo malo, neko dobro, dobro, u Dubaju. Aha, aha, aha. Pa jeste, Mico, imaš ti pravo. Znači, otići ćete jedna i druga. Generalno ćete otići jedna i druga. Lepo je tamo, niko od naših pevača još nije bio i niste gostovali. Ima naših, ima dosta naših ljudi. A naših ljudima. To sam čula, da. E, sad evo lepi kokteli iz naše kuće. Ja ne znam. Jel ima alkohola? Pa ima malo, pretpostavljam.
Možda da radi da napraviš nešto bez alkohola za Micu. Daj neke sokiće, možeš. Da, a ovdje samo malo zamasti, ovaj Goranima zamasti malo da se mi ovaj malo raspričamo. Ne šapući Rado, nemoj da mi ovaj zamajavaš Micu. Ja ne zamajavam. E tako. Blagoleks, slušaj ovo Rado, slušaj ovaj Blagoleks, recimo. Šta kaže? Kaže, sprečite osteoporozu. Pa ne moraš da slušaš, ne kači ovo tebe. Kaže, redovna fizička aktivnost i suplementacija kalcijuma i vitamina D3 u značajnoj meri mogu poboljšati stanje koštane mase. To se preporučuje ženama starijim od 50 godina. Ma može, za mene što se ukočila. Ja se nešto šinulo, Rado. Ušinulo me nešto. Čekaj, prehladite se na tim tezgama kad odete tamo, tako goluždrave pa posle znojave, jel da? Lepa, ja ti kažem da mi to trebate, misliš da se šalim. I bez probe je odlično, Rado. A ko zna, zna, u stvari negde, jel da? Da, pa me, ko zna na dvoju bubicu? Na moju bubicu, ovdje mi je. Ko zna, zna, rekla je Rado. Pa gdje ti je Rado mikrofon, majke, ti jesi, ostavila si ga tamo negde, jel u fotelji ili... E, kaži Rado, ko zna, zna. A to si ti rekao, ko zna, zna. Ali ne, ovako je malo nezgodno kad ja odem preko šida za Bijeljinu i onda ne mogu da se... Stigne da se pripremiš. Ali negde ovaj, evo... Pa dobro, pa mislim, znaju i oni, znamo i mi, onda tu nema problema. I bit će negde lepa firka i za, znači, novu godinu. Ne ostavi taj mikrofon dole kad nisi već ovaj tela bubicu. Sad ga ne ispuštam. Tako je. Rado, koliko sa tebi biraju za ovu novu ploču, novi CD? Koliko ti je birao Grand i koliko si sama negde mogla da odabereš pesme? Pa dobro, generalno kad se radi o ovom drugom mom CD-u, koji samo što nije... Očekaj, on još nije u prodaji, tako je, sa Marakanom smo krenuli, ali ima ukupno 8 novih pesama, tako da sam, znaš i sam dok se to sve odštampa i tako dalje. Generalno sve je gotovo i samo čeka na štampanje. Imala sam slobodu neku, da kažem, opet... Da, ali si imala i sugestije iskusnije, jer tako? Naravno, pa dobro, svakako, ali... Ja sam imala neki svoj tim autora koji, znaš kako kažu, ono što se ispostavi da je dobro, ne treba menjati, tako da su meni ponovo Miloš Roganović i Filip Miletić, da kaže, eto, u narodu poznatiji kao Aspirinci, radili veliku većinu albuma. Pa tebi i Severini, izvini, molim te sad u zadnje vreme, nije li to dobro, jel da? Pa mislim, nikako ne može biti loše. Sigurno. A čekaj, ponovo si u ovoj pesmi Marakana imaš, pa da kažemo, duet. Pa to je ono što ja kažem. Ja kad se uhvatim za nešto, ja to ne puštam. Ti si čoveka imala, kako se zove čovjek? Raul. Raul se zove. On je bio i na prošloj ploči, jel da? Popularni Raul, jeste. On je bio u pesmi 10 ispod nule, gost. Toliko je popularan da ja ne znam kako se zove. Pa dobro, kako ne znaš? Pa to ti ne znaš. Evo sad sam, popularan je. Jel znate Raula? To samo znači da se ti nisi pripremio lepo za emisiju. Pa dobro, znači morat ću nešto više, nešto kad mi bude Raul gost, a neće nikad ovaj, onda ću da se pripremim. Znači, nema ovdje dok ne dođe Rada i dok ne zapeva na rodnjake. Se slažete vi sa mnom? Kakav Raul, bre? Čekaj se da ovo, Rado, jesi li se brinula malo ovo Marakana, pa da će grobari negdje malo da se pobune? Nije to sad pesma zvezdaška, ali negdje pominješ tu punu Marakanu. Pa ja sam znala da će to da izazove neke reakcije, da kažem, podeljene, što je opet dobro. Ali već sam nekoliko puta do sada objasnila, evo i sam si rekao, samo se pominje Marakana. To je jedna jako lepa, melodična reč koja se lepo uklopila i lepo se rimuje. To je prosto rešenje Miloša Roganovića. Aj, puna Marakana je negdje nekako lepo i... Nije li to loše? Ali generalno pesma nije navijačka i prava je ženska ko lepo posluša tekst, tako da stvarno... A nije navijačka, ali jeste masovka, Rado. Ona ima tu energiju da povuče masovka. Pa znaš kako ja kažem? Ja kažem nije navijačka, ali mi je nekako pobednička. Nekako mi je poletna. Pa poletna je, vesela za igranje i baš onako poziva na igru, čim je čuješ. Slažem se. E, odmah neka dođe Rada. A posto ću da vam predstavim još jednu damu. Da se javi Rada. E, da. Rada, uzmi, donesi taj mikrofon, molim te da te pitam nešto usput, kad si već ovde. Jednoj mojej fansi, koleginici, si lepo odgovorila, toliko sam i to kad sam gledao i tražio malo. Kome, šta, ne znam. Nije uopšte važno, nego pitanje je sljedeće. Kaže, pitaju Radu, da li je istina, kaže Rado, da si u vezi sa Milanom Stankovićem, što se to toliko zna dugo, jeli? I da li je to novinarska patka i da li ti to marketinški radiš? I kaže Rada, samo umobolan može to da pomisli. Ma divno si odgovorila i zalepila je. Izvini, ja eto, navikla sam na bubicu. Da, da, da. Kod tebe. Pa reci, šta drugo više da kažem? Tačno, tako. Ako te neko posle 3 godine veze konstantno ponovo pita isto pitanje. Da, da. I pritom kao, znaš, misli da je postao smisleno pitanje i ovaj... Ali znaš šta, ja kažem, tako nešto, da se neko pretvara da je s nekim u vezi, možda uradi samo onaj ko bi to zapravo i radio. Odnosno, možda me pita neko ko bi to...
ko bi to radio? Ja ne mogu da se pretvaram. Ljubite, čeka, Goran, tako se razgovara s medijima. Ja samo mogu da pevam i nemoj više ništa da me pitaš. I Čepa, i Slava, i pevamo, je tako? Rado, evo ti sad ovaj. E, sad ovaj. A ovaj mi vraćaš.